U Beogradu je održana prva biciklistička trka Gran Fondo. Stazu od 75 km vozili su Uroš Bogdanović i Predrag Blagojević i pokazali da dijabetes nije bauk, a da je fizička aktivnost vrlo važna. Možda je najkritičniji bio vetar. Vreme nam je zaista bilo sjajno, imali smo sunce, imali smo i dobru temperaturu, ali je vetar u lice bio zaista jak. Ali smo, jel te, grupišući se i vozići na smenu, zaista smo uspeli da izdržimo celih ovih 75 km. Zaista je bilo sjajno, ono što je najbitnije, dijabetes nas je dobro služio, dakle, zaista su glikemije bile u odličnim vrednostima. Tako da, eto, barem nismo imali problema što se toga tiče. Ukupno sam možda više od 100 grama ugljenih hidrata pojao za ovih 3,5 sata u nekih 3-4 navrata. Imali smo dve okrepne stanice usput, ali i ono što sam nosio sa sobom sam pojao gotovo sve. Najteži za vožnju je bio otprilike posle avale je bio jedan uspon koji smo zaista jedva izvezli, čak smo u nekim trenucima morali da siđemo sa bicikla jer su zaista bile oštre rampe, a mi smo već bili poprilično umorni i došli do grčenja mišića, ali smo i to uspeli da izvučimo. Rezultat nije bitan, ali bitno je da smo i Peđi i ja završili, to nam je bio cilj i zaista smo prezadovoljni što smo deo cele ove organizacije i osjećamo se fenomenalno. Ova trka je bila sjajan primer da dokažemo sebi da možemo mnogo toga da uradimo. Tako da, nevjerovatno dobar osjećaj završiti ovu trku. Nebitno je vreme, nebitno je mesto, u svakom slučaju sjajan osjećaj. Zahteva dobru pripremu, koja je nekada omane, kao u mom slučaju imao sam hipoglikemiju na 30. km. Međutim, jako sam je brzo rešio bananom i sokom, tako da sam dalje mogao da nastavim i otprilike da smo 3 ili 4 puta stavili da merimo glikemiju, koja je nakon toga bila sjajna. Uroš je takođe imao sjajnu glikemiju kao ja. Pa najteži deo je bio u povratku pred avalom. Tu sam imao mali problema sa grčevima usled zamora, ali prevazišao sam taj problem i opet stigao na cilj. Ovde nas je sačekala pasta i pizza, tako da dobro nam je došlo da nadoknadimo sve utrošene kalorije koje iznose u hiljadama kalorija. Tako da, odlična je stvar imati tako nešto nakon ovakve vožnje. Priprema je naravno potrebna uvek za svaku disciplinu, za svaki sport, ali mislim da bi trebali svi da ovo nešto ovako učine. I najviše bih volio kada bi sledeće godine bilo nas 10 ovde zajedno sa dijabetesom koji bi završili ovu trku. Uvijek postoji neka ideja, Uroš i ja to razmatramo već dugo vremenski period, tako da nadamo se da će nešto biti i da ćemo reprezentovati i na nekim evropskim putevima.